Poštovani gledalci Srpske televizije, sa nama je ministar za dijasporu, gospođa Milica Čubrilo. Dobrodošli u Čikago. Hvala, bolje vas našli. Vi ste od skoro ministar za dijasporu, tako, prošle godine tako ste izabrani. Recite nam kako ste stanje zatekli kada ste uzeli kabinet? Pa, zatekla sam jedno relativno mlado ministarstvo koje je osnovano 2003. godine, koje je počelo da se uhodava, ali recimo da je naša zamisao da ipak mnogo više i tesnije sarađujemo sa dijasporom i da proširimo na neki način lepezu segmenata dijaspore, drugim rečima da mnogo više radimo sa svima, uvažavajući raznolikost i šarenjelo dijaspore. To se vidi ne samo u Čikagu, nego u celoj Americi, ali i u celoj Severnoj Americi, ali ne treba zaboraviti da naših u svetu ima, ako se računaju prve, druge i treće generacije, do 4 miliona i to skoro na svim kontinentima, uključujući veliki broj u Australiji, na Novom Zelandu, u Južnoj Africi, naravno puno u Evropi, tako da mnogi su odlazili iz jako različitih razloga i naš je zadatak da imamo jednu strategiju, ali koja je ista za sve, ali opet da se svakome prilagodi na neki način. Interesno, što se tiče prioriteta, pošto mnogo ima posla, zaista sve, što se kaže, ministarstvo za dijasporu obuhvata sve oblasti. Znači, tu je obrazovanje i kultura, da ne nabrajamo sve, nauka, trgovina i tako dalje. Ali, kažem, na šta ste vi planirali da se ove godine skoncentrišete u ovoj naredne godine? Pa znate šta, prioritet nad prioritetima je povratak poverenja u državne institucije. I to može da se učini na više načina. Jedan od načina koji je neophodan, to je da se predstavimo dijaspori i da jednostavno komuniciramo kao ljudi. Dobar dan, mi smo ti, evo šta ćemo da radimo, šta vi predlažete i šta vi mislite. To je neka neposredna osnovna ljudska komunikacija. Pored toga, ono što nam je zaista prioritet, to je da radimo sa svim onima koji već decenijama mukotrpno rade na tome sami, a to je učenje srpskog jezika. Želimo da zajedno sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom nauke prilagodimo učenje srpskog jezika okruženjima gde je to postao drugi jezik, a ne prvi, i da pomognemo što više možemo, ne samo tako što ćemo donositi udžbenike kao što smo to uradili danas, nego takođe tako što ćemo upotrebljavati mnogo više savremene metode učenja kroz, na primjer, igrice sa kompjuterima, sa nekim dosta savremenijim pristupom koji bi takođe, koji naravno ne bi zapostavio ono što je srpska kultura, srpska tradicija, ali koji bi takođe uključio neke savremenije elemente gde bi smo takođe mnogo više učili o istoriji, o geografiji i onome što se danas u 21. veku dešava u Srbiji. Dakle, učenje srpskog jezika je definitivno prioritet. Prioritet je takođe umrežavanje akademske dijaspore, dakle umrežavanje svih onih koji su na univerzitetima bili studenti ili profesori, ali mi nismo zatekli ni jednu bazu podataka u ministarstvu kad smo preuzeli odgovornost 16. maja ove godine i cilj nam je da za početak imamo adresar, da znamo ko je gde i ko šta radi i da vidimo na osnovu interesovanja kako mogu ti ljudi međusobno da se povežu, a kako mogu da se povežu sa onima koji su ostali u Srbiji, a jesu njihove kolege ili rade u istoj oblasti ili imaju ista interesovanja. Treći prioritet je rad na takozvanim statusnim pitanjima i tu se Ministarstvo za dijasporu postavlja na neki način kao advokat dijaspore. Problemi su i dalje veliki, od nostrifikacije diploma do sticanje državljanstva, preko visine konzularnih taksa, na primer, i to su sve oblasti na kojima radimo kao, kažem, advokati dijaspore, u smislu da pokušavamo srpski rečeno da vučemo za rukav one institucije u Srbiji koje o tome zapravo odlučuju, a to su Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo finansija, Ministarstvo prosvete kad su nostrifikacije diploma u pitanju, i napravili smo dosta pomaka po tom pitanju. Ministarstvo odbrane kad je vojni rok,
u pitanju i zaista za 3-4 meseca čini nam se da smo pomakli stvari. Odluke će pasti do kraja godine, ali već, na primjer, što se vojnog roka tiče, postoji saglasnost da se Vojska Srbije profesionalizuje do 2010. godine. Takođe, postoji saglasnost da se pomeri moment kada mora da se služi vojni rok, znači do 30. godine. Posle to već prelazi u zaborav, drugim rečima rezervni sastav. Takođe, postoje obećanje, naravno, stav Ministarstva unutrašnjih poslova da oni koji nisu služili vojsku trebali bi, naravno, da im se ništa neće desiti na granici, neće biti hapšenja kao što neki dalje, čega se neki dalje plaše. Što se tiče visine konzularnih taksa, postignuta je saglasnost i sa Ministarstvom financija i sa potpredsednikom vlade da se one snize, pogotovo sledeće godine kada će se usvajati nov pasoš. U tom smislu je usvojen i nov zakon o državljanstvu koji u velikoj meri pojednostavljuje sve te procedure. Eto, to su neki od rezultata našeg rada poslednjih par meseci, i onda ostaje taj ekonomski deo gde mi smatramo da ne smemo više ikada da tražimo novac od dijaspore po 1000 i neki put, a da ta ista dijaspora ne vidi tu interes svoj sobstveni zašto ulaže u Srbiju. Dakle, izuzetno smo zahvalni dijaspori za sve ono što je učinila za svoju zemlju proteklih ne godina nego decenija, pogotovo ono što je učinjeno u humanitarne svrhe, ali mi želimo da Ministarstvo za dijasporu sada postane razvojno ministarstvo i da ostvari partnerski odnos sa onima u dijaspori koji žele da ulažu u ekonomski, kulturni, naučni razvoj svoje matice, imali državljanstvo ili ne, na kraju krajeva. Poštovani gledatelji,